nivel de ideia agora? Ja ću vam prvo reći par reći o projektu profesionalizacije u Srbiji. To je u stvari čini se veoma važan projekat za naše obrazovanje i formalno i neformalno i za škole i za kancelarije za mlade. Jer pre svega ima za cilj da svoj deci pomogne u stvari da odaberu zanimanje i školovanje koje žele na osnovu svojih mogućnosti, interesovanja, potencijala, želja. Ovo je četvrti Divac ideja forum. Uspostavili smo jedna lepa komunikacija sa mlade i utvrdili koje su njihove prioritete. Nekako se najviše izdvojila ona potreba koja jeste realna, zapošljavanje mlade. Radimo dosta mini projekta za zapošljavanje mlade i poboljšavanje uslove u koji oni bi radili i živjeli. Mladi su pokazali sve što mogu da postignu. Naša ideja da je u buduće sarađujemo, da se udruženim snagama potrudimo da vam omogućimo ono što je Marija rekla, atmosferu u društvu da možete ostvariti svoje snove. Nadam se da će vam biti drago da čujete nešto o čemu ćete da pričamo, pretpostavit ćete se svi, budući da znam da ovdje ima i aktivista i mladih preduzetnika. Aktivizam da ide za mene podrazumeva taj neki osjećaj i lične odgovornosti da ono što nam se u društvu i našoj okolini ne sviđa, probamo da promenimo. Možete iskoristiti najbolje što možete u svoje lične resurse oko vas, prijatelja, poznanika, potencijalnih mentora. Kad nešto baš jako hoćeš, baš imaš jako potrebu da nešto uradiš, e tad mi govorimo o preduzetničkom duhu. A u pravim ste godinama da time počnete da se bavite. Kad dođete u moje godine, ima tako mnogo razloga da ne pratite svoje snove. Kad ste u vašim sadašnjim godinama, ima tako mnogo razloga da se okrenete od svake osobe koja vam kaže da ne pratite svoje snove, zato što kada će. Započeli smo projekat Stvarno važno pred 2 godine. Vrlo je uspešan, medijski je dobro propraćen, puno mladih su nam se uključili. Preko 200.000 mladih su na naše socijalne mreže. Dosta ljudi se, odnosno mladih ljudi iz Srbije priključilo. Što se tiče svojih snova koje ćemo svakako pomoći da oni realizuju, a i iskustva koja deca ta mogu da pokupe u nekim projektima koje smo radili zajedno. Danas idemo na startup ekskurziju, idemo u 4 inovativne beogradske mlade kompanije koje se bave proizvodnjom različitih proizvoda za globalno tržište. Sad završavam srednju školu, želim da upišem sad fakultet nekim. Idemo u tehničku školu u Železnik, elektrotehničar sam računar. Planiram da upišem ETF ili nešto u vezi sa tim. Ideja je bila da okupimo učenike i učenice koji sad trenutno razmišljaju o svojoj karijeri, bez obzira na to da li su u srednjoj školi u gimnaziji. Dobrodošli u Young Culture i jako nam je drago što smo deo ovog vašeg projekta i što ćemo imati prilike da se budućim IT stručnjacima predstavimo. Kažem da mi je stvarno drago što ćemo se danas družiti. Organizujemo festival Moja posla koji treba da pomogne mladima da lakše izaberu svoje zanimanje. Ja sam se odlučila, koja sam prvi put videla Dnevnik na televiziji, zato što moj otac je to redovno gledao i meni je rekao da moram da ćutim kako bi on gledao Dnevnik i ja sam se tad zarekla da će jednom on mene gledati u tom Dnevniku i to sam tako i ostvarila. U srednjoj školi sam shvatio da ću se baviti grafičkim dizajnom, odnosno bilo kojom vrstom kreativnosti koja uključuje neku vrstu crtanja ili smišljanja nekih formi. Ja sam dobila otprilike neke informacije koje mi jako koriste. Stvarno sam videla da ima još
tih zanimanja koje su uspešne, koje su drugačija. To obično ljudi pričaju kako mladi ljudi ne mogu da se zaposle i onda sad nam je lakše jer znamo da ipak je to moguće.